Poštovanje Saša, veliki pozdrav za tebe i Miroljuba. Znam da opet nećete odgovoriti na moje pitanje, iako nije uvredljivo i nepristojno, a to vam sve govori. Radi odgovarate na pitanja kako da se očisti crno ispod nokta. Mi odgovaramo na sva pitanja. Molim vas. Uglavnom, ako želite da prokomentarišete, pitanje je sledeće. Ako JNA sa simbolima zvezde i komunizma i njezini generali bombardovali Dubrovnik i Hrvatsku, a Srbi bili na njihovoj strani, tko je na strani Sotone? Sa simbolima zvezde i kosturske lobanje se ne bombardiraju gradovi i ne promovira čast i poštenje. I onda se čudite što je NATO malo potresao Beograd. Malo, a što je JNA godinama pustošila gradove po bivšoj Jugi je legitimno. Super je ta logika. Znam da ovo nećete pročitati, ali svejedno. Veliki pozdrav za oboje. Evo vidiš, prijatelji, pročitali smo. Jesmo. Ajde vi. Evo, tako da u ratovima koji su postojali od stvaranja sveta, od pobune Adama i Eve protiv Boga, u svim ratovima nikad nisu učestvovali s jedne strane savršeni ljude, a s druge strane nesavršeni ljudi. Znači, u svim ratovima su učestvovali ljudi koji su nesavršeni. Postojali oni koji su malo više zastranili i oni koji su malo manje zastranili. O tome se radi. A ovo što ti sad kažeš da su nosili, tačno je da su neki nosili petokrake, neki su nosili šahovnicu, neki su nosili ove simbole, neki one simbole. Ako uđeš u knjigu koja se zove Masonski i okultni simboli, imaš je na sajtu naukaireligia.com, vidjet ćeš mnoge simbole koji su se koristili na svim stranama, ne samo na ratovima u prostorima bivše Jugoslavije, nego tokom cele ljudske istorije, da su sve to manje više okultni simboli. Tako da se mi sad bavimo pitanjem simbola, to nema svrhe da se bavimo. Svi su ljudi manje, svi ljudi koji su ratovali na prostorima bivše Jugoslavije, neki su zastranili više, neki manje. Ali ono što trebaš da znaš, to je da shvatiš ko je izazvao rat i koja je bila svrha rata. Ti možeš da veruješ da su rat izazvali Srbi, Slobodan Milošević, a da se Hrvatska branila, ti možeš to da veruješ jer te tako uče. Svrha, znači rat je izazvao Vatikan, koji želi da zauzme ceo svet i on vodi ratove vekovima i ti ako ne znaš istoriju, onda tebi to nije jasno. Znači nisu Srbi bombardovali Dubrovnik, nego su bombardovali sledbenike Rimske crkve koji su u Dubrovniku bili stacionirali i odatle su radili zločine koji su činili, tako da treba da znaš malo istoriju. Tako da, eto, Srbija jeste bombardovana, ali Srbija nije još uvek ni u Evropskoj uniji i NATO paktu i zato se u Srbiji živi mnogo, mnogo bolje nego što se živi u zemljama gde su instalirani Evropska unija i NATO pakt. Tako da, tako stoji stvari, prijatelji. Ako si ti srećan što ste ušli u Evropsku uniju i NATO pakt, to je posledica okupacije Hrvatske. Tako da, možeš da veruješ šta hoćeš. I što je NATO malo potresao Beograd. Malo. Malo. Olicko.